U dvorištima gimnazije, medicinske, elektrotehničke škole i ostalim osnovnim i srednjim kraljevačkim školama tišina, muk, pusto, bez đaka. Razlog je obustava rada prosvetnih radnika kao reakcija na tragediju koja se dogodila u osnovnoj školi na Vračaru. Prvo bih želeo da izvinim saučešće i svima koji su izgubili svoje najmilije u prethodna tri dana u našoj zemlji. Srbija izgleda više nije bezbedno mesto za život, a mi smo danas obustavili nastavu zato što izgleda više ni škole nisu bezbedne za decu. A sve se nadovezalo na učestale slučajeve nasilja nad nastavnicima koje smo imali prilike da gledamo prethodnih meseci, dakle na razne načine. Danas je ovo neka vrsta bunta i revolta zbog toga što se desilo u Beogradu, ali takođe i saosećanje sa svima koji su pretrpeli bilo gubitak, bilo traumu u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, zato što je ovo stvarno nezapamćen zločin i nemamo štrajkačke zahteve danas, čak smo i rekli, ovo je obustava nastave. Dakle, jedino što želimo jeste da škole budu bezbedne i za đake i za nastavnike i da prosto ovo ludilo se nikad ne ponovi. Pojedini prosvetni radnici su tražili ostavku ministra prosvete, ali naš sagovornik kaže da bi sa njegove strane to bila prava odluka, ali sa tim se ništa ne bi moglo rešiti, jer mnogo toga mora da se popravi da bi se rešila bezbednost u školama. Jedna od predloženih mera predsednika Vučića za poboljšanje stepena bezbednosti je i kontrola koja bi se odnosila na šestomesečno testiranje učenika na upotrebu narkotika. Ta mera ne bi bila loša, kaže naš sagovornik. Naravno, sad tu postoji samo postupak kako bi se to radilo, da li bi i kome bili dostupni ti podaci, da se ne krše ta neka pravila o zaštiti ličnosti, ali ukoliko bi se taj postupak standardizovao na način da nikog ne ugrožava, mislim da bi i roditelji to trebalo da prihvate. Da li je sada prisutna veća doza straha posle svih tragičnih događaja? Pitali smo našeg sagovornika. Vi kad pustite svoje dete na ulicu da izađe, vi se plašite u normalnim okolnostima, a sada je prosto to pojačano, pojačan taj strah. Što se tiče mene lično, da kažem, ako nešto mora se desi, desit ćete se, tako da ne mogu da sad kažem plašim se da dođem u školu, prosto nije lako kad shvatiš da evo prethodna tri dana da čovjek može da dođe sa oružjem bilo u školu, bilo u restoran, bilo na ulicu da izađe i da pobije ljude, svakako da se ne osjećaš prijatno zbog toga, ali prosto ja lično pokušam da potisnem taj strah i da, znači, prosto probam da se ponašam normalno, kako ne bih i ja otišao lično, kažem, u neku dubiozu, to pričam kao građanin, kao neki predsednik sindikata, siguran sam da postoje kolege koje se, ono, baš otvoreno plaše posle ovoga što se dešava. Roditelje savetuje. Čuvajte svoju decu i prosto budite s njima u kontaktu, provodite što više vremena i pričajte s njima o svemu. Prema saznanjima predsednika sindikata, nastava je danas bila obustavljena u 30 škola na teritoriji Kraljeva, što su u stvari i sve škole, osim škole za osnovno i srednje obrazovanje Ivo Lola Ribar.